Dobroveče, dragi sugrađani, dragi gosti. Osjećam obavezu da vas posebno pozdravim, da vam poželim dobrodošlicu i da izrazim veliko zadovoljstvo što ste večeras ovde u ovolikom broju. Drago mi je što je tu dosta naših sugrađana koji tokom godine nisu u Prijepolju, pa mi je baš zbog toga posebno drago što imamo priliku da organizujemo ovakve događaje dok su oni u svom gradu. Velika mi je čast da imam priliku da imamo priliku da večeras ugostimo legendu velikog kantautora bivše Jugoslavije i ne bih da dužim, znači jednostavno Ibrisa Jusić, tako da ga pozivam na scenu sa svojim vernim psom da naštimuje svoju gitaru i da nam ulepša ovo jedno lepo veče već samim tim što je lepo vreme, hvala Bogu. Tako da će Ibrica preuzeti odgovornost za ostatak večeri. Uživajte. Život gube.